A znaš šta, tek će doći vreme ovde kako će ljudi da, što ti kažeš, da ujedaju. Sad su još se i kontrolišu, znaš. Mogu ti reći da se i ja kontroliš? Ja utorak. Veruš da me zvezdan spasio. Ja utorak. Još ja kažem, Mitici, ne znam da li da pije. Ja utorak. Da vidi da mi je uzak. Ja, kako sam ušao u sobu, vidim broj, a bebica mi rekao pre toga da mu je rekao da ima 850 dinara i vidi moja butka ovako, pošto je problem. Da, znam to. Znam kako. Je, potreš. Gotovo. A naš, ono, već mi je, ono, treperi. E, u ovoj kući, to sam ja provalila generalno još prošle godine, iako ja generalno sam neko ko ima, baš imam samo kontrolu kod mene, hvala Bogu što sam takva, mogu da se kontroliš na maksimum. Me vrijeđaš na maksimum, ja samo da te gledam, okej, ja ću zaplakat, ali neću ti nikad uzraditi. Ali sam provalila kroz ljude u prošle sezoni, a Boga mi je ovo, naravno, samo kontrola. Ko ima samo kontrolu, to je prešao igricu. Bukvalno je prešao igricu. Da. Tu je kraj. To je kraj. Samo kontrola i da niko nekad ne može da ti izbaci iz takta, da se smiješ dok te oni vrijeđu, ti si pobijen. Ja, stigla, što sam izrašavala. Kako je meni stvari kuća? Pa dobro, jesam vidjela sam. Pa se posle izvinjava čepi se, to mi je najče. Ej, kako smo se smijali mi u pušoni. Kako smo se smijali mi u pušoni. Vidješ ti te poruče, ti ispratila to napolje? E, vidjela sam neke najveće konflikte, to sam vidjela. Ne to, ne, kako se šlikao posle Aleks. E, to nisam. Ja sam prija kad sluše porukica kao tebe. Nisam. To nisam gledala. E, to, ej, mi umiremo od smeha, to si trebala gledala. Mi umiremo od smeha, Ivan Marinković i Aleks i Miliki u pušoni. Uzmi pacu, Štijane, nek ti kaže šta sam rekao, da li idu tada. Da, ali ovo za poruke se tamo nije bilo toliko zvuk. Posle toga, pa dve nedelje, Aleks mi zove, kaže, vidi porukica, kao Milica ti nije prijatelj, beži, poverila se to kad se ona vratila s operacije, druga poruka. Ja sam ti ovdje prijatelj, možeš da veruješ meni, bit ću vođa, ispravit ću sve, reći ću ti, verujem, ja sam njemu prijatelj. To je poruki će biti sljedeći put kod govornice. Da, kod govornice, u paklici LDA. Samo nemoj nikom, veruj mi. Onda sljedeća poruka. Ono što sam rekao za paso, što nije od mene, to je od Marijane Zonić iz prošlog realitija, pa sam ja samo ponovio. I ti se pravdaš, vadiš. Zato što se bio zaljubio. Yes, pa yes. Bože, spošta. Bolest neka, ne znam kako bi to nazvao. Ja pričam malo pre sa Zvezdanom. Koliko ja imam sreće što ste, na primjer, evo, ajde kažem, ti, Maja je dobra isto riba, Anđela, pa eto, vas tri. Ajde kažem, ste ono meni najbolje. Koliko ja, na primjer, imam sreće što ste mi vi drugarice i što prema vama nemam taj vibe, jer da imam taj vibe, pa gledaj, ja bi ove muškarce raznela. Oni ne znam. Majke mi, ja to još mi drago bude. Tako i sa mojom Anom Korać. Nikad, ja gledam njuku brata jebote. Da. Razumaš? Prosto nije to je totalno drugačije. Dobro, tebe gledam ko sestru, ali... Da, kao mlađe se. Ali on... Slobodno, kad ti dođe nekada da me šamariš, o šamari. Uf, nema veze. Za sad nije, a prošle godine sam imala, a sad nije. Prošle godine si me par situacija uvrirala. Dobro, dok se nisi skroz kapirala, imam ja svoje momente. Ne, i tad sam te ja zavolela, ali si me za neke stvari nervirala što nisi, a bila sam u pravu za tvoje. Moguće, ali ja imam momente kad se iznerviram, kad samo ja hoću da sam u pravu, a to svi imamo. To ja isto. Ja na kraju dođem i kažem, izvini, bio si u pravu ili bila si u pravu, ali u tom trenutku džabe mi objašnjavaš. To svi. Bože, dragi, kad pomislim matora od prošle godine i ova matora, Bože, da se nikad ne zaljubim. Mada. Nije to. Ali nije to. Kad se zaljubiš u pogrešnu osobu. Nije to, vjeruj mi. A možda ja samo tripujem jer volim taj osjećaj da sam zaljubljen. Ti voliš. Tebe to radi. Ja razumem, da. Ti kad nemaš ljubavi, ti nemaš volju za, da kažemo, ne životom, ali nemaš volju. Da. Istina. Istina. Tebi je ljubav stimulans. Malena. Smije se onako kao u fazonu, ne da mi da se zaljubim. Morala bi, majke mi, lakše mi je. Znam da bi voljela, stvarno.
Ali, aj budi realna, i tebe, i mene, i nju, svakoga ljubav malo više pokreće. Kako ne? Znaš ono kad ti sviđa neko pa imaš više volje da se središ, da se... Da ustaneš. Razumiješ, tako on ima više volje da kuva, da šeta, da trenira, sve. Pa se smeješ. Sada ti šta prioritet. Da. Šta ti nisi? Pa ti se javio. Ja se posađam s Alex. Kad se pomirim, taj osjećaj kad se pomirim sa njom, ta sreća. E, stvarno, posle sanje, osumana sam se. Ali me je tako povedala. Ne znam, unem ti se, ja sam to doživjela u tom trenutku jače nego sad. Bez obzira što sam bila toliko godina. Ajde, naš ono me je sasekla. Ja ne znam kako sam, vjerujte mi, ja ne znam kako sam napolj proživjela. Ova scena mi je to. Kad gledam Anđelu i Milicu, pomislim samo... Da. Kapiraš? O, Bože. Gringo, gringo. Ja volim nominacije, ja se sad isključim, odem u neki svijet, sad ja maštam. Imam tako, danas sam sebi rekla, 3-4 stvari ću da maštam. Da, baš maštaš o Balavoj Lavi. Da, htjela sam da kažem Balavoj Lavi da mi kupi Ombre Nomad, Imagination, Louis Vuitton. Zovi onog tvog lika iz Louis Vuittona, Imagination i Ombre Nomad. Kaka parfemčin. A samo imaš u njihove radnje da kupiš i to da poručiš. Ludjelo. Nego su ovi smradovi, šta oni znaju, šta je ovdje zaprška poporska šluvi tom, šta oni znaju, šta je. Ali pošalja lama, nek pošalja da se vidi demonstracija. Najbolji parfemi su arapski parfemi. Roj. Roja, tačnije, rođa. Kako je to dobro, brate? Rođa. Ima... Jedna žena ne bi ima taj neki arapski parfem. Ono miriše, brate... Veruj mi, probaj, da, znam. Imaš ti... Najjeftinije od 500 pa naviše. A ono kako upakuju sve, da. Kako? Piše se roj, ali rođa se čita na njihovom tako, rođa. Škaki parfem. Nemam želju da idem u taj Dubaj. Nije. Pa ja bi pošla, ali nije sad kao nešto da mi je. Više da. Mi onako... Više bi volio Maroko da idem. Maroko. Previše mi je nekako nabuđeno, kao da je ne znam šta. Ali sada svako može sebi da priušti. Mislim, ne može svako, ali ono... Čovječe, ma Srba imaš u koći. 7 dana. Mislim, stvarno, jeftinije nego u Crnu Goru počne 7 dana. Ma nije više ono kao što je kao nekad otići u Dubaj. Da, pa to. Sad je više ono... I pravo ti kažem, ako budem išla, ići ću pitao me Manuel, na što Manuel Stančugu ima? Sad kupuješ jednu. Što kako Stančugu ima? Drkanje kurca, sve na dugme, ludilo, na što je sredio? Ima devojku, ne znali još uvijek sa njom, baš je, baš su dugo zajedno, lepa im je veza. Tamo sa njom, živi malo tamo, malo vam. Ma da. Sad je on u Dubaju, sigurno. Ušao u lovu baš. Jeste. Lud, lud kod kurac. Rekao mi je, pominju me tamo, a slabo ga pominja. Bili smo na Zlatiboru zajedno. Stvarno, a legenda. Show. Show šta smo radili. Idemo u Dubaj. Imaš svoj moment za sobom. Imaš komentar za sudan. Sluši. Veru. Nikom to ništa loše nije. Tatrane. Piće tatrane. Što je lepo? Ne, moj sad namešten. Ja se nešto mnogo smijem, večera sam šta mi je. To sam ja isto prije rekla. Rekao, toliko mi je zanimljivo ovih 20 dana, toliko se smijem, generalno svaki dan, da ja ne znam što je ovo. Kao da je nešto, bolje bi mi bilo, ne znam, ono, da se previše ne smijem, jer obično, znaš, poslije toga bude... Viđi ovo, viđi ono. Viđi ti ovog Miljana. Viđi. Ajde, Kjerić, sad joj priđi. Viđi. Ja Kjerić, volim taj crveni karmin na ustavu. Baš volim to ustavu. Znam. Joj, najčaste, prave ste žene, majke. Oh. Ženo. Ja sam isto htjela da stavim. Hey girl. Ali ako neću rozu, ne ide.
Meni bi išlo, ali rekao, ajde. Vodite me napolje, bro, tu grani kašlju, bre. Čimo iz bolesnicima, bre. Vodit će tebe kod Željka. Da naučiš da voziš. Moram položi malo kategoriju, nema malo. Imam 50 godina, bežim od policije kada motoru. Kao djete. Stvarno. Majke mi. Šta? Šta kažeš? Da li mi znam da boli kura s koji ti kategoriju? Ti voziš motor, bre. Ona, ona samo drži na gaspa. Tako mi dođi. Ne, rano i zelene čaj. Sve to mu fez. Sve? Cijel život uzim u tebi. Dobro si ti, ti bolje od mene. Ja ne stavljam kacim. Zato me izustavim. Pa zato što ne stavljam. Pa kako, niko ne vidio sam ja. Pa li se mene na motoru kao na vesnici? Ja imam samo nema. Tebi bi to dobro stavljalo. Da, mene bi se to stavljalo, iskreno. Da, da. Pa skupala bi se negde pijenu, ja će, ne da mi cijelo. Samo ne znam, bili mogla dolati. Što ja uzim motor, ona nespica, mama, bez kacike, stavim dete, vozim pun gas i okačim na Instagram. Majke mi moja. Žuri, dođi, čekam te ja. Evo ovde, od pumpe dole do centra Šimunovaca. Pošto sam bio ovde na vikendici i čekao tu nekog čovjeka da mi napravi nešto. Da mu platim i žena da neće možda da pumpe. Možda kad izađe. I ono to odsvira da se vozim od svega. Ja se nadam da ćeš to uraditi. Hoću da. Kupio mi tata kola. Uzmio ga BMW, ja da. Vozim trkam. I kakve? Imaš para i para. Meni mora se. Mislim da bi ti može baš bilo neophodno. Da, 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 moraš. Da po čega? Zato što vidim da mogu, zato ja hoću ovdje sad opet sebe da testiram, da vidim da li mogu bez alkohola. Jer ja volim malo da pijem pivo. I sad hoću sebe da testiram. Sad baš sam rekao sad će. Nemoj da piješ za nove godine, napravim, brate. Da, da, ali hoću sebe da testiram da ne pijem skroz do kraja rijate za novu godinu, tipa da pijem za slavu, za reprizu i za moj rođendan. Da, da. Pošto imam kuće, deca, a mogu, znam da mogu. I napolju da smanjim, ali baš i izlaske i sve. A to sigurno napolju nećeš smanjiti, ali ovdje možeš. Možeš renta kar, pa sto raspravo. Jer ja znam gdje izađeš kao pušte na slanu. Jeste, od sedam dana da makar tri izlaze. I uću te maksa. Ja jebem ja u mamu, ja mu izlazim od 7-7. Ne, ti od 7-8. Da. Pa jako, jako, ja sam sam jako, od kad sam videla čuvacima. Prošla je godina, ne pijem, ne znam kako. E, ja mnogo volim da vozim. Pa jako, jako, ja sam sam jako. Baš volim da vozim. E, vidi ovako, ja bi sad znala da što bi jeo. Savršeno. Mislim, ja već, znači, dobra je, prošla godina sam bila u zadruzi. Ja kad bih imao vremena, dvije do tri godine, kažem, učestalo dolazim sa mojima, sam dolazila u Beograd, bila tu dugo. Ja u Beograd odlično poznajem kolima. Ja ne znam ulice, ne pamtim imena ulica, ali ja znam sve, sve znam, u suštini, sve znam. Meni je jako bitno da mi djevojka ima kola, da mogu da me vozi. Pa da, a ja, na primjer, volim da vozim. Znaš da sam uvijek ja momke vozila. Uvijek, ja baš volim da vozim. Ja volim, zato što znam da mogu da se napijem i da će ona da me strpa u kola. Da. Da te gdje sam. Aj, da, da, u suštini, zato što, na primjer, ako izlazim, ja generalno, ja jako rijetko kad pijem i onda uvijek je to to društvo koje pije sa mnom i onda ja ta uvijek tako razlozi sve živo. Tako mene rešić, ali ne znam sad i da li ona počela da... Treba pa nekad pomalo, razumiješ što mi je okej. E onda, na primjer, naravno, idem taksijem i čao. Onda mene zanima. Ili pođem kolima pa se vratim taksijem. Jako ti je bitno na motoru da motor koči. Motoru je bitna kočica. Nije bitno kako ide, svaki ide. Ovako, od koju su bitne kočice. Šta? Ovako ili ovako? Da zavrtiš malo. Veći a zavrnula sam veći nego... Dignem ovako malo. To je poplava u krnječku. Da. Ne može više nikakvih znakovi. Malo mi je falilo u Borči da kupim stana. A gde ćeš tamo, jesi luda? Aj, yes, imala sam jeftino baš nešto. A znam, ali to ne znači to je jeftino da treba. Što?